Ja sam sa Vladanom Vasićem sređivao početka njegovog mandata, početku od prvog dana kad je postao predsednik opštine Pirot. I ono što je danas primetno jeste da je malo brže ostario baveći se politikom i ovom funkcijom koju radi. Šalim se, Vladan je od početka bio izuzetan radnik, nikada nije donosio neka rešenja, da to nije nekoliko puta ovako preispitivao. I šta da kažem, čovjek retko ko u Srbiji može da, retko gde u Srbiji možemo da nađemo da je neko spojio 10 godina na mesto predsednika opštine. Sigurno je da je gospodin Vasić imao otežavajuću okolnost jer nije imao neke političke stranke veće ili manje iza sebe, ali je sigurno svojim radom u nekoliko izbornih ciklusa unazad stekao poverenje građana Pirota i zbog toga je danas to što jeste. Znači, 10 godina je predsednik opštine i ja mu želim da i u narednom mandatu radi ovako uspešno i bude novo mesto na kojem je sad.